Nastavljamo tamo gde smo stali, ovo naše popodnevno druženje. Negde u uvodniku sam kazala da ćemo govoriti o aktivnostima Studentskog parlamenta Ekonomskog fakulteta u Nišu, o njihovim aktivnostima, o onome što su uradili do sada. Nećemo daleko ići, barem za ovu školsku godinu, jer mora se priznati da su prilično aktivni. Da možda baš i ne znamo za sve njihove akcije, ali rezultati se vide i naravno uvek nas interesuje da li će tako i nastaviti. Želja jeste tu, ali od čega sve to zavisi, od čega zavisi nastavak tih njihovih aktivnosti, možda više znaju Kristina Petrović i Uroš Stojković koji su naši današnji gosti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, tu smo da sumiramo nešto, barem da podvučemo crtu, ono što se kaže, vama još malo pa počinje raspust i završava se školska godina. Tako Sa studentima je uvek tako, uvek bude ranije. Možemo li da kažemo da je ova školska godina za studentski parlament bila uspešna? Možemo reći i te kako. Konačno nam je došlo ono vreme koje je bilo i pre pandemije koronavirusa, tako da smo konačno krenuli uživo na fakultet sa nastavom, pa su samim tim i naše aktivnosti mogle da se odvijaju u potpunosti uživo. Imali smo dosta velikih događaja u toku ove školske godine, pa eto možemo krenuti negde od oktobra, novembra meseca. Od početka školske Tako je, početka godine. Studentske godine, da tako Studentske, kažemo, da. Najpre smo imali veliku konferenciju studenta ekonomije, 10. jubilarnu ove godine, i okupili smo oko 500 studenta, što je do sada bila najbrojnija konferencija po pitanju publike. Imali smo 4 predavača iz oblasti preduzetništva i ostalih oblasti ekonomije, tako da je interesovanje bilo veliko i samim tim su studenti imali jako, jako dobre reakcije s obzirom da su konačno mogli da se druže i da upoznaju predavače, da razmene neke kontakte. Nakon toga nam je usledila humanitarna nedelja koja je bila krajem decembra meseca i tom prilikom smo skupljali novac za paketiće za decu sa Kosova i Metohije. Imali smo niz nekih aktivnosti, humanitarnu žurku, humanitarni bioskop, humanitarno slikanje i tome slično, tako da smo time završili prethodnu kalendarsku godinu i nakon toga smo imali jedan od većih događaja sada u martu mesecu. To je forum mladih ekonomista na Zlatiboru u studentskom odmaralištu gde je bilo oko 200 studenta. Imali smo takođe predavače, slobodno vreme, posetu ranču u smislu tih nekih slobodnih aktivnosti, tako da su to zaista bile aktivnosti koje su značile studentima i u profesionalnom smislu, ali i u smislu druženja i ponovnog uspostavljanja tog nekog međusobnog kontakta, da tako kažemo. To su nam neki najveći događaji do sada, ali smo imali recimo i pre par dana predavanje doktora Uroša Delevića sa Londonskog univerziteta u Greenwichu, koji je držao predavanje na temu trgovine. Organizovali smo ga u saradnji sa profesorima iz oblasti trgovine. Isto je bilo veliko interesovanje studenta i u suštini to su neke ključne aktivnosti koje su se odigrale, a predstoje nam i neke lepe aktivnosti, može evo kolega Uroš više da kaže. Ja moram Uroša prvo da pitam, pošto je on mlađi student, je li tako? Tako je, da. Treća godina je. Treća godina, tako je. Zašto studentski parlament? Kako si dospeo do studentskog parlamenta? Šta te je privuklo? Jer tačno da u studentskom parlamentu, da taj studentski parlament čine lepe koleginice sa ekonomije. To je svakako, da. Ali sem koleginica i svega, pomoću parlamenta, možeš da se uključiš u mnoge više aktivnosti, poput praksi, poput nekih novih znanja, van nastavnih aktivnosti koje studenti najviše interesuju, jel te neformalne stvari, te žurke i sl. I pomogao mi je da steknem nova iskustva, takođe da steknem nove kontakte koji mi kasnije mnogo znače, da upoznam jako bitne ljude, da pored toga slušam predavače iz različitih delova sveta, takođe i ove naše domaće preduzetnike da slušam. U suštini, što se toga tiče, ima pregršt prednosti. I moj predlog da svako ko ima neku volju da se malo više angažuje, da malo više radi na sebi, treba da se priključi ili da bar, eto, stupi u kontakt da vidi kako mu se sviđa, jer nije teško probati. Pa dobro, kažu ovaj... Biti aktivan u parlamentu, bilo kojem, studentskom parlamentu bilo kojeg fakulteta, stiču se nekakva iskustva i neka neformalna znanja koja možda ne stičete u onom obaveznom delu studiranja. Dakle, ne umanjujemo značaj formalnog znanja, naravno, ono je na prvom mestu uvek, ali nekako život diktira takav tempo
i takve neke uslove kasnije za zaposlenje ili možda za priključenje nekim projektima ili stvaranju nekih ideja, upravo to neformalno obrazovanje mnogo pomaže. I evo sad i ovo tvoje iskustvo govori u prilog tome da biti član parlamenta uopšte nije tek bilo šta, već zaista može da pomogne mladom čoveku. E sad, ja moram nešto da vas pitam. Pošto dolazite s ekonomije, naravno neću vam postavljati teška pitanja poput onoga kako preživeti ovu ekonomsku krizu koja nas pritiska, ali svi smo negde zbunjeni. Kažu da smo... Pričaju profesori, šta vam govore profesori? Pričaju nam da nam zarade rastu, s druge strane nam rastu i cene proizvoda koje kupujemo. Jel postoji neki ekonomski čarobni štapić kojim bismo mogli da pomognemo? Pričaju o tome u stvari na fakultetu? Pričamo konstantno i koje su teorijska rješenja, koje su praktična rješenja, međutim uvek tu ima sukoba mišljenja. Jedni misle jedno, jedni misle drugo, ali upravo bez obzira na to niko nema konkretno rješenje, jer da ima, sad bi već bilo osvareno to rješenje, tako da ne postoji taj magični čapić koji će nam dati... Znači i dalje stoji da se snalazimo i da jurimo akcije i popuste. Sad možemo da kažemo da svi živimo studentski standard, tako da, otprilike. Ono što znam jeste da ste aktivni koliko već godina unazad i Kristina je pre nego što su se uključile kamere kazala da ste do sada prikupili kroz humanitarne aktivnosti više od 1.000.000 dinara različite pomoći. Možda čak dolazite i do cifre 2.000.000, ali nećemo toliko u te detalje. Šta je ono što se priprema? Šta možemo da očekujemo od vas? Pa, uskoro imamo i, eto da kažem, takmičenje kod nas, Case Study, koje također može da nam da praktična znanja, pored sve teorije koje učimo na fakultetu i pored prakse koje imamo već vremenom. Također može dosta da nam pomogne pri rešavanju nekih problema u nekom preduzeću. Također nakon toga imamo uskoro ekonomijadu, koja nas sve najviše zanima, bar tu mlađu publiku, to je mlađe studente. Što spremite za ekonomijadu? Za ekonomijadu? Pa idemo u Trebinju. A, idete u Trebinje? Tako, spremamo sportiste, spremamo takmičare iz oblasti znanja. Mogu ja da se prošvercujem s vama kao neki student? Nije bitno, ekonomije. Pa možemo kao neka televizija da vas povedemo, recimo. Kao što je rekla koleginica, već imamo i sportiste, i znanje, i znanja, znači imamo i debate, imamo svašta tu nešto interesantno. Pored toga imamo i humanitarni bal, koji će biti najverojatnije krajem, to je sredinom oktobra, vidjet ćemo već kako i kada. To je za novu akademsku godinu, ili tako? Tako je, da. I također imat ćemo ponovo listaciju humanitarnu na Keju, najverojatnije krajem maja, tako da nas čeka pregršt nekih zanimljivih stvari i nekih aktivnosti, koje, eto, se bavimo mi kao studenti ekonomskog fakulteta u Nišu. Šta je tvoj osnovni zadatak u parlamentu? Pa, da budem iskren, moj najveći zadatak je, eto, organizacija nekih žurki, recimo. To je taj moj kao... To je kao neki moj deo. Zabavni sektor. Da, zabavni sektor. Zabavni deo. Dobro, pa to je nekako i najveći. Kažem dušno zabavam, pa onda da... Ali to je, znači, ali to ne mora uvek da bude, kako se kaže, pokazatelj da će zabava biti dobra, ali kod Uroša čini mi se da to isijava iz njega, da su zabave uvek dobre, jer te energije ima. Kako je interesovanje za ekonomiju uopšte za studenata? Da li imate viškova, ono što kažu ispod crte? Interesovanje je veliko. Ova akademska godina, odnosno studenti koji su sada prva godina i njihova generacija, imali smo više studenta u odnosu na prethodnu godinu, tako da je to pokazatelj da interesovanje ponovo raste. Sam fakultet ima dosta benefita i dosta prednosti, pored toga što se stiču zaista kvalitetna znanja i kasnije postajemo neki osnov za stručnjake iz oblasti ekonomije. Pored toga ima i nekih olakšica, da tako kažem, pri samom upisu i pri samom studiranju. Trenutno se za upis na fakultet polaže samo jedan predmet na prijemnom ispitu.
tako da je dosta olakšan taj proces. Studenti biraju između 4 predmeta, sociologije, matematike, poslovne ekonomije i osnove ekonomije. I pored toga imamo, recimo, prednost da na samom fakultetu postoji veliki broj ispitnih rokova, pa samim tim u toku školske godine imamo čak 9 ispitnih rokova gde studenti mogu polagati ispite. Blago vama. I još jedna od velikih prednosti jeste parcijalno polaganje, odnosno mogućnost da svaki student iz delova polaže određeni ispit. Imamo kolokvijumski deo plus kasnije ispit može da se deli na 2, 3, 4 dela u zavisnosti od objema gradiva. Vama je maksimalno olakšano. Tako da je upravo to maksimalno olakšano. Olakšano i studentima je data prilika da zaista razlože gradivo spram nekih svojih preferencija, kada žele šta da polažu, da li žele ceo ispit, da li žele samo prve delove ispita i u tom smislu zaista jeste velika prednost. I ono što bih istakla kao još jedna od prednosti jeste to što postoji i taj neki praktični segment gde studenti imaju i obaveznu praksu u 4. godini, ali imaju priliku da budu u praksama u kompanijama van 4. godine, da posjećuju kompanije, da učestvuju na takmičenjima iz oblasti znanja, kao što je rekao Uroš Debata, Case Study, Elevator Pitch i tome slično. Tako da je to onako jedna celokupna slika koju oni mogu dobiti na fakultetu, da dotaknu i teoriju, ali i praksu kroz sve te neke studentske aktivnosti koje su zaista brojne. Je li teška ekonomija? Pa kako za koga? Kažu teško je, teško je ovo. Sve je teško ako nećeš da radiš, ako nećeš da učiš. Prosto to je jedini način da rešiš nešto. Možda srednje zagledaš stolicu, onda ništa nije teško. Što si mi lepo rekao. Pa jeste, mislim. Kažu ovaj profesor je nezgodan, ovo je... Svi su zgodni samo kad ti naučiš i jednostavno tu nema mnogo mozganja, prosto je to. Jeste nešto teže, nešto lakše, zašto je nešto manje poznato, nešto više poznato, ali opet, ako malo uđeš u tu tematiku, ništa nije teško. Ono što jeste važno da se kaže da vaš fakultet zaista sarađuje sa mnogim institucijama i sa profesorima i različitih univerziteta, ajde se, ono, i iz inostranstva, ali i iz Srbije. I drago mi je da ste imali priliku da slušate, recimo, predavanja bivšeg guvernera Narodne banke Srbije, jer od njih se sve nešto očekuje. I te kamatne stope i krediti, pogotovo kada ljudi žive život na kredit, a nema, ja ne verujem da postoji jedna osoba na ovom svetu, barem u Srbiji, da nema neki kredit, makar kreditnu karticu, a sad sa ovim novim monetarnim, sa ovom novom monetarnom politikom i sa poreskom pre svega, katastrofa. Isplivat ćemo, dragi sugrađani, ne damo se, mi imamo mi studente koji će da jednog dana budu na nekim važnim pozicijama i donositi neke važne odluke, pa se iskreno nadam da ćete raditi u korist naroda, ne u korist onih kasa tamo velikih, nemojte to da radite. Naravno, vodimo se pravim idealima. Sad ja kao navijam vodu na našu Vodenicu, ali nikako, to malo drugačije ide. Ono što mene zanima, koliko studenta vi upisujete na godini? Mi trenutno upisujemo 500 studenata, 330 putem budžetskog finansiranja i još 170 puta samofinansiranja. Koliko sada košta godina za samofinansiranje? Godina je 90.000 dinara. Mi smo jedan od retkih fakulteta koji nije podigao cenu školarine, tako da je to isto bitno istaći. To je školarina koja je već godinama unazad ista. Pored toga imamo sve redovne ispitne rokove, to je 5 ispitnih rokova gde je besplatna prijava ispita. Recimo, ne postoji naknada za prijavu kolokvijuma, besplatna je i tome slično, tako da nema mnogo tih finansijskih dažbina koje postaju u toku školske godine, studenti moraju da plaćaju. Interesovanje je veliko, tako da kažem, popunjeno su skoro sva mesta i u samofinansirajućem segmentu, tako da možemo reći da postoji interesovanje za fakultet. Lepo. I šta smo rekli, kad je prva aktivnost? Pa krajem ovog meseca. Krajem ovog meseca, dobro. Hoćete da dođete ponovo da nam ispričate priču šta nas očekuje? Kad nas pozovete, tamo kad pođemo sve aktivnosti, da su bilo utiske. Sad vam teče ispitni rok, čini se. Tako je, da. Tako je. Ste polagali nešto, neću da pitam kako ste polagali, ali je se polagalo nešto? Pa bilo je sad pre Uskrsa, tačnije, i posle Uskrsa i dalje. Je prošlo uspešno? Deo do sada je bio super. Deo je bio super. Ne mislim kao ovaj period do sada je bio super, čekamo sad nastavak. A, to je odlično. Znači, samo treba se zagreje stolica, kako se te razumela. Dobro. Kako ćete provesti ovaj Uskrs? Sa bližnjima, u porodičnom okruženju. Vreme je da se družimo, da eto razmenjujemo i neke iskustva koje smo imali. Ne znam da će nam vreme ići na ruku. Vidjet ćemo posle kakva je vremenska prognoza, ali lepo bi bilo kad biste mogli negde da
odete bar na dva dana da izluftirate mozak, to tako kažu studenti sada. I da i ostatak ispitnih obaveza prođe baš kao što je do sada prolazilo uspešno. Tako je. Mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vam na pozivu. Hvala za sve ove aktivnosti koje imate, jer ja poštujem rad u tišini i čini mi se da humanitarni rad u tišini. Nekako imam utisak da sve više ima onih humanitaraca koji vole s onim zastavicama da mašu, mi smo nekom pomogli. Vi to radite vrlo, neću reći nečujno, ali tiho, u tišini, pomažete i svaka vam čast. Hvala vam puno. Samo tako nastavite. Bili su to Kristina Petrović i Uroš Stojković iz Studentskog parlamenta Ekonomskog fakulteta Univerziteta Niš. A kad sam pomenula vremensku prognozu, kažu promenljivo, oblačno, sa sunčanim intervalima. Može da se desi kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak, ali zato na planinama nemojte se iznenaditi ako se nađete na planini nekoj malo višoj kad vas dočeka sneg. Vetar slab, umeren, na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni, temperatura minimalna od 1 do 7, maksimalna od 16 do 20 stepeni. Kada je Niš...